U većini škola u Srbiji, pa tako i u Pirotskom okrugu, juče nije bilo nastave. Prosvetni radnici ponovo su bili u jednodnevnom štrajku. Iz svih krajeva zemlje organizovanim prevozom došli su u Beograd kako bi se okupili ispred Skupštine Srbije i ukazali na svoj položaj. Prosvetari insistiraju na povećanju plata do nivoa republičkog proseka, jednako procentualno povećanje zarada za sve zaposlene u prosveti i izmenu krivičnog zakonika kako bi se doprinelo njihovoj bezbednosti na radnom mestu. Još jednom se čulo da su izigrani jer se ne poštuju potpisani protokoli. Ne godinama, decenijama to traje. I jednom treba se staviti tačka na to. Nisu u pitanju procenti, znači 12% za nas nastavno osoblje, 8% za ljude van nastave, tu su tetkice, tu su pedagozi, psiholozi, svi oni rade u školi. Svima mi tražimo da, i zato i ne pristajemo na to, tražimo da svima jednako budu povećane zarade, a i nije samo u tome problem. Indirektno se postavlja pitanje i urušava ugled nastavnika. Znači, to je prvi razlog toga. Od početka nove školske godine ovo je druga potpuna obustava rada u školama. Mi kažemo da smo imali jedan javni čas 16. septembra, juče smo imali drugi, evo sad im dajemo veliki odmor da vlada razmisli i posle sledi treći čas, znači vidjet ćemo, dogovorit ćemo se za dalje korake, a u planu je možda i totalna obustava do daljnjeg, znači do ispunjenja naših zahteva. Vidjet ćemo, imaju malo odmor da to dogovore. Predstavnici sva četiri reprezentativna sindikata prosvetnih radnika po dogovoru zajednički nastupaju pred vladom Srbije. Pitanje je da li će dogovor postići i sa predstavnicima vlasti ili će ponovo časove držati njima pred Skupštinom umesto đacima u učionicama.